Pa majmune, pa konjino, jel ovo tvoje? Oj, rupo, gdje sam upu, a? Pa šta će, odma. Nemoj se izmicat. Nemoj, dosta mi je bilo. Pa jel ovo tvoja kuća ovdje? Ma nije moja kuća. Pa šti je ovo dvorište? Pa nemam pojma. Pa kreteru, jedan už da nas ko ubije. Majmune, jedan, sjedaj ukola. A što si ti meni rekao da se obučem ovako? Da vidim kako mi fičko izgleda ovako pored neke fine kuće. Jel bol, pa što si rekao da se ovako obučem? Šut, ništa me ne pita. Ja jutros kad sam čuo poziv, kad sam čuo ringi dingi dingi dingi. Jel? Ma ja sam pao sam s kreveta i nisam mogao sebi doći. Pa šta je rekao? Kad sam vidio da piše kocka, brate mili. Bem ti kocku, te jebla kocka. Šta da znam. Pa nemoj mi kocke spomnjati, ja više ne znam da imam posla s budalom. Ej, šta je? Šta je zadatak što smo odradilo na je? Jo, i sve, jel bilo kvit? Kad smo odradili paketić, on otišao, ništa nam nije rekao. Ja, znam. Ej, jutro mi je zvao i rekao me. Šta ti je rekao? Šta hoće? Rekao mi je da imamo odraditi još jedan zadatak, da se kvitamo, ali da će nam nešto para u. Još jedan zadeća više, on je rekao s onim poslom kvit. Jest s onim poslom kvit, ali brate mili... Oj, to prno ljeba ti bog. Ovdje smrdi, sjedaj u kola, vozi pa mi utpun priča. Evo ja ću vozit, aj maršta, nisi više znao. Jel sam prno ili sam se ustro, ne znam šta je. No je bura, sve prilike da se ti ustroj, ja da ti kaže. I šta reče kocka, šta hoće? Ja hoće da riješimo još jedan zadatak, kaže kvita će nam ono, jer ono nije bilo dovoljno. Nemam šta kvita, čovječe, da nismo kvitali, majmune jedno. Da će nam po 3000. Čega 3000? Majmune jedan, otaj mi fiško. Jesi joj da je bio pizdamo, pa nisam udario majmune. Nisam udario, sekunda je falo, to je donje konjino jedna. Dobro, hajde, riješit ćemo plaćaš ti od svoje 3000. Slušaj, ovako. Gdje mi reci, jel težak zadatak, odmah da te pita. Ma nije, jok. Treba li koga ubit? Ne treba, kakvi, dosta. Ništa, ajmo onda, ako, stani, čist posao. Ha? Ma, auto ukrasta, auto ukrasta. Auto ukrasta. Nemamo auto neko da ukrademo, ja. Impe, pa, gdje je ovdje kockina kuća, tu je neće bilo. Čuti, nemoj da ideš kockinoj kuće, si ti normalan, pa s ovim autom radimo prljav posao, rekao je čovjek, znači da vas više nisam vidio s onim žutim govnetom. Ja, pa, za fićom govno govori, nemoj mi ništa govoriti. Jo, jel ono moj opet ringi dingi dingi dong, šuti. Koji ba ringi ringi dongi, ja. A, halo? Ja, kocka, jes, spremni smo. Obukli smo se, ja, pravo za zadatak. Stani tu, Šore, stani. Joj. Dobro. Šta sam? Aha. Znači, da se vratimo gore i sa lijeve strane će biti auto, ja... To da uzmemo. Aha. Hoćemo, kockice, hajde ćao. Šta hoće koji pipi materni? I vrat se, odakle smo došli. Gdje da se vraćam, gdje ću je storma? Hajde sad gore, desno, s lijeve strane ima neko auto, kaže... Crklo je... Pa kako on zna, gdje smo mi impe? Čuti, ne znam, nija... Pa možda je GPS stavio po fiću. E, jel to ovaj? Šta, ovo auto treba ugrati? Izgleda da jest, aj stan pored, znači ne ja nikog izgleda... Misliš? To je dobro. Impe, imamo te vice vamo s lijeve strane. Hoćeš ti otić, aj. Ja ću otić pravit se budala, ti putaj priputaj ako bude trebati. Gledaj, ti mehančar, znaš, došao ko da popraviš to. Otključano! Došao da popravi. Šut! Jel radi? Policija gada, hej! Vozi, samo vozi! Ovdje hauba! Mislim da ti je malo hauba i je fufno odšla. Parkiraj tu, sjedaj sa mnom, mam! Dvije zvijezde me ganje! Vička, da ostaje! Aaaa, gotovi smo! Jebote, kocka! Impe! Dvije zvijezde me ganjaju, bolno, nemoj se smije kretin! Vozi, ja mislim da nam je kocka... Impe, bounty na mene, $1000 stavljeno, upće me ljudi! Al piči taj piči ko lud. I, al ne znam, iskreno, Šone, taj auto nam je bitan. Tako da samo vozi čovječe i s tim autom vjerojatno moramo da odradimo zadatak. Sam da pobjegnemo policiju. Stovim, jel? Ja. Impe ima veliki mali problema. Slušaj, zov prijatelja Hackera.
Kojeg? Hackera, Lastera, Lestera? Ja, ja, to... Sad će njegov hren, da bog da se i on u Kenju. Ako se ne bude javio, tu će žiti i on mene, eto. Sam ga zove, reći ću vam poslije. Ajde, Lesteru, Lasteru, javi se. Alo, evo ga. Daj mi Rocky, skloni mi ove zvijezde. E, hvala ti. I be! Što je? $600 me je koštao ovaj luksus. Pa hoće to, nema veze, vraće nama on svet. Pa djeca sad školima. E, dobro je, dobro je, sreća, imamo ovaj torki, vorki, šuti. Djeca školima. Znači, ja sam s fičkom, evo ja ću njega parkirat ovdje, znaš, idemo mi sad s tim. Ja. Rekao nam je kakav je, takav je, da će nam se javiti čim ga ukrademo. Sad evo čekamo da me pozove. Pa šta će odnice vozati s ukradenim kolima po gradu, hajmo. Šut, evo ga, ringi dingi dong. Aha. Kako on zna da smo već, sad će da šuti. Halo, kocka. Jesmo. Ja. Odma. Šta viče? Dobro. Važi, aj. Odma na zadatak da idemo. Šta pa odma, pa neću s ovim ići, ali normalno. Šuti, vjerovatno mora biti ovo. Pa jel se on bode ili ne bode? Vjerovatno, ali... Ajmo mi da radimo posao. Gdje je ta misija, jel daleko Roki, ej? Ne znam, evo, vozi, ajde, valjda naprijed, nije mi ništa rekao, čovjek je samo rekao, jel to tebi telefon? Prijavi, pusta, šut, jest, halo, kocka, aha, dobro, hoćemo, ja, eto nas odmah. Vozi kod kocke. Kako kocke, jebate malo kocke, sad rekao da ne idemo tamo. Sad je rekao da odemo kod njeg i da parkiramo ovaj auto. Vjerovatno je vrijedan i bitan. U dvorište, jel? U dvorište, jes. Evo nas, tu smo. Tu smo, čedaju da ostavimo ovdje. Pa uđi unutra i parkiraj se fino tako pored te garaže i pičimo odavde. Ovdje ovako. Ja. E, tu. I šta sad? No, ništa, samo bježi i gon se. Impe, noć je pala u veliko Roki, znači men dobro nije već, ej. Šuti za ovaj posao i treba noć da svane, razumiješ? Noć da svane, aha, dobro, dobro, ako treba pa, svanut, ja. Noć dobro je, odlično. Ako svan može svanuti dan, može i noć, valjda. No, ali je fičo, ne daj ti Bože niko. Gdje ga malo, još stupaj. Pa nije ovo do mene, majmu ne vidiš da fičo niće udare nije. Pazna, ali kofere. Otiće nam, znači, stvari. Jebote mal kofer, eto, jebote mal kofer. Otiće nam stvari, morat ćemo ostati ovako obučeni. Nećemo, Roki, ali vidi po GPS-u gdje je ovo, ej. Ma, podaleko, jest malo, ali nema veze. Nije malo, majmune jedan. Ha? Ha? Šta ste rekao? Koga? Gdje? Kako gorivo? Ma, ništa rekao, mora se malo nekad i gorivo nasut, ali hajde to ćemo kasniti. Po majmune nek sipa ti je auto, neću ti ja sipat u tvoje vozilo, jes luti. Pa što ga voziš onda? Po ko će ga voziti ako ti nećeš ti da voziš mi dosta dva sletli neđe sputa. Evo, još 6 km i stigli smo, razumiješ? Joj, Roki, ovaj GPS sve dalje i dalje. Onda ti kažem, slušaj šta mi je kocka rekao, znači nije mi baš rekao sve detalje, a pojma nemamo čemu se radi. Samo znam da mi je rekao da se moramo obući ko neki vojnici, razumiješ ti to? I da odemo tamo negdje, ostali vojnici imaju trening, razumiješ? I mi moramo nekako da se tu ušunjamo. Jebla te pita, pa mi moramo u vojnu bazu. Slušaj, moramo da glumimo te vojnike, šta razumiješ? Šta ću ja glumit, najmo ne jedan, nemoj mi toge. Samo voljno i to je to, razumiješ? Ja, razumijem, ali ne razumijem im, Ako ne razumiješ, prati samo ono što ja radim i samo radi drugačije. Dobro, evo nas, samo što stigli nismo, eto, samo što stigli nismo. Ja vidim ja po GPS-u, znači tu je to. Evo nas, narode! Narode! Treći, rekao je kocka da pripazimo. Šta ćeš pa pripaziti? Pa izgleda da oni imaju mogućnost da zovu neke ove leteće brodove, avione. Kak je i takve... Kakje brodove, jes normalan ti. Helikoptere i ostale te neke leteće avionče. Meni ovo vam pokazuje. Alo! Stani. Polako. Šut. Nešto se pojavi. Izađi za auta. Pa kažem ti ja. Čekaj, da uzmi. Leteće ja na kobri. Imam ovdje šupku. Ovaj, nije šupku, pušku. Aha, eno vojnika, polako, makni. Čekaj, ima. Makni pušku, slušaj. Mam sniper. Polako ćemo, vidi, slušaj. Možeš mi gubit, moramo im. Ja imam snajper. Ajde da se šunjamo. Čekaj se šunjati, ja sam spreman impe. Nišan je na glavi. Da te pitam, jes kad vozi ove leteće na kobre? Nisam na kobre, ali jesam na ovaj helikopter.
A jes, znači imaš nekog iskustva. Ne, imam nikakvog, ti voziš. Ne, šta si tu, nemoj, možda ja, tebe upucam slučaj. Ja sam što sam imao dodira sa letećim stvarima, jes oni leteći avioni u školi kad sam pravio. Koji je bilo leteće, ni od papira? Ja. Joj, Rocky. Šta ćemo, ćemo ih onda pobiti? Ništa, ja imam snajper, ti idi priđi, prišunjaj se tamo uz drvo. A ja... Dani, ja ću uzeti snajper. Imaš snajper. Aha. Aj nemoj da isto, ja ću evo ovog ovdje, evo ovog. A što mi nisi rekao? Pa rekao sam ti majmune. Evo, ja pucam. Impe! Pa, ja mislim da je bolje da smo prišli do... Ubiš je brašno! Pa, mogao bi ja poći... Joj, povuce raza! Buraz, ja moram jest. Jedi, ja ću morat jesti, znači... Joj, jedi, kupuj ovo, čekaj, snacks. Uzmi, jedi. Uzmi armora sebi. Ma uzal sam svega. Impe, nije dobro. Boga mi, nije dobro nikad. Nije dobro, uzal sam sad drugi ovaj sniper. Uzmi onaj automatski što se brže puca. Buraz, ovi putaj upše. Uj, kako sam ga ubio. Nema ih puno, ajde da i njih roknemo, razumiješ? I onda idemo ukrasti tu lebdeću. Čekaj, Rocky, ona kobra. Gdje su oni? Aha, eno tamo jednog. Impe, ima ih više. Koda su pucali uvijek u život svom. Vidi koji su čovječi. Roknuo sam jednog. Ja sam ovu trojicu ubio, šta jednu? Šone? Če? Mislim da sam ovog u guzicu pogodio. Dobro, malo nemoj, šuti. Uzmam, mijenjam pušku, prilazim, če? Uzmam kesu, zabacujem kesu. Eno, gen ga, to je to. Bravo, majstor, spasio sam. Ja mislim da smo ih pobili sve. Ima li koga živog, ako nema, nek se ne javlja. Ima! Ovi su pali Rocky, pusti mene da ja upravljam ovom mašnerijom. Aha, ipak ćeš ti da voziš, a? Nego ko će, nego ja, sjedaj tu, bala, nemoj se sprdat sa mnom, sad ću da vidiš. Joj, evo njih još, vozi. Pa neće, majmune, dok poleti, čekaj, motori, 1-2, test, vozim. Bravo, ja imam RPG, tako da ako nešto vidimo slučajno da leti, sam se okrenem da mogu RPG-em da pucam. Nadam se da neće, ja se okretat, ne znam, ja vozim na GPS-u, ovdje će piše. Samo vozi, slušaj me, imam ti preporuč nešto. Rec. Nemoj se penjat na ovaj Ev Monterest, idi oko nje. Koji ovaj ovdje, ne skiraj se Rocky, kakav Mont Everest, ovaj Enterest, pa imam i ja Rocky. Izgleda puljku neku, jel? Ma ništa, ne skiraj, ima on neko dugme, ja prisnim, ono vi šta se desi. Nemoj više, čovječe, moramo diskretni da budemo, razumiješ? Evo, ne može diskrecija zagarantovan, ako kodani. Slušaj me ovako, ako kocku. Iznevjerimo, i ako slučajno ovaj helikopter padne, što ne okrenca. Čuti, pola, Impe. Jesam ja u nas pogodio. Jesi, men se čini ti. Granatar, ne pucaj, kretin. Moram. Impe. Helpaj, pucaj, rad nešto. Pa nisam okrenuo kako treba. Impe, ubijaj ga. Ubijaj ga. Pa evo, pokušavam, ali ne funkcioniše. Neke hidre, ridre, midre. Pucaj ga. Pa ja bi. Pucaj ti, bravo legendo. Pucam. Bravo, srušio si ga, svaka čast. Čut, pa ja sam van zemuljac bio. Ti si kralj. Imamo helikopter jedan post. RPG baš i ne mogu da koristim, razumiješ, iz helikoptera. Nemoj slučajno opcaš u kabinu, otićemo u jezero dole. Ti dobro je, sve u redu, znači samo da preživi helikopter, ovaj helikopter vrijedi. Pucaj ti, sad ovog ti moraš. Previše ovaj helikopter vrijedi. Kako da pucam čovječe kad si na drugoj strani? Oj, pucaj ga, pucaj. Pucaj ovo zaca, pucaj. Ne mogu. E, bravo, to. Ajde, pogodi ga Impe. Od ga up ti ja da ne bio i ne bio. O, i on može da puca ovim raketama. Sud, izbjegao sam. Bravo, legenda. To ubio sam. Dole reže treba, ej. Pada. Dobro je, samo da i ovo griješi. Čini mi se da ovdje treba na H. Jel? Tako smo učili. Samo sleti na H. Gore je ovaj jedan, ali čini mi se da on ne smije ovamo. Sud. Pobježan što ne. Mislim da smo uspješno sletli. To je to, šuti ma da dobijem otkot šećera. Ljudino, što se mene tiče, zadatak je riješen, razumiješ? Znači, ne interesuje ništa, očekujem pare od kocki, ukoliko odmah on je već rekao da neće biti ubijanja, vidi ovu. Mislim, ti smo rekao, konjine jedno.
morali smo, da mogli smo mi doći polako, ali ti su rekao ubijaj, ubijaj, eno i ubijaj. Koliko polako, ja kreten, kad su čuvali oni helikopter. Pa jesu čuvali, ali zašto smo se ovako obukli, zašto konjino jedna, zašto? Pa ko begne se kamufliramo i svi su tu, jedino mi dolazimo ljudno sa žutim Fićom, jesti normal. Dobro, eto manje više. Evo ga Fićo, e, e. Povukao sam neke veze, zvao sam ovamo da mi se Fićo dovuče, razumiješ, tu je Fićo. Ja, a što ti je propušena guma Roki? Koja bolan? Evo ova Roki. Nemoj, evo i ova. Ma nisu probušene, to su vodotporne gume. Jel mater, je ti ovo waterproof? Nije vodotporne, metko otporne, ja. Misliš bulletproof? Uvid motora im. Motora, druže, ovaj se prodaje ko halva, druže, dole kod nas. Tu je dobro, je. 4000 eura za to, počale dobijemo. Ima li papira? Ima sve, ajmo dalje.